Veliki pozdrav svima ljudi moji, Kimi sa vama ovdje. Dobrodošli na moj kanal ljudi, danas je veoma specijalan dan, znači danas je dan kada sam prešao 5000 subscribera. Što je mikrofon toliko daleko, je. Znači ljudi moji, u današnjem klipu, ne radim brate, specijal izlazi večeras, znači večeras u 7 sati, svi budite na kanal, to je sutra za mene, za vas večeras, idu 2 klipa dnevno, svi budite na kanal, izlazi najjači specijal ikada, samo molimo Boga da nam ne se izbaci iz škole zbog toga, ali jebi ga. Znači ljudi moji, ne mogu da vam opišem koliko sam presrećan i ne postoje reči kako bi me moglo da se zahvalim. U današnjem klipu ćemo raditi razmažena deca sa Snapchata. To su ona deca koja, nemam pojma, ne postavljaju neke bogate slike, razumete, luksuzne i napišu nešto ili tako nešto. Pa idemo da vidimo mi to i malo da reagiramo na to. Igraju Jengu iPhone-ima. Iskreno ne znam šta je Jenga. Nemam pojma, znači tako da ono, idemo brzo dalje. Druga slika, ponestalo mi je papira. Čovječe, da li je ovo? Oh shit. Ladno razmazeno derište piše po svom iPodu, laptopu. Znači ono, ne znam brate, ne zaslužujete da živite vi deco, jer ne znate šta je pravi život. Lik koji je kupio iPhone od najstarijeg do najnovijeg i sve ono, podržavam te top, jebi ga brate, imaš pare, voliš iPhone, što da ne, i ja bih. Ono, kome trebaju uskršnja jaja. Realno od ove marke znam samo ovu Chanel kanal, nemam pojma kako se kaže. Ovo pretpostavljam da su neke veoma jake marke, ali to sad za nas nije ni bitno. Mrzim ove odluke ujutro, o moj bože. Kao što mi imamo tu jedne veoma luksuzne, pa da procenim negdje 350 i više, 400.000 eura cena ovih 3 automobila, tako da ono, zašto bacate para na 3 automobila? Kupiš jedan lep automobil 100.000 eura, 200.000 eura daš u humanitarne svrhe i spasiš nekome život. Bukvalno, ja bi tako radio. Što da ne, svi sretni, svi zadovoljni. Šta će mi 3 ovakva automobila, razumete da ne znam koji da vozim ili nešto tako, šta će mi? Hteo sam žuti, roditelji su očajni. Da mi ovdje vidimo jedan auto koji je predivno zelene boje i jedno razmaženo derište je hteo žuti, a roditelji su mu očajni zato što su mu kupili zeleni Lamborghini. Ok. I taj Lamborghini košta 150.000 eura i on ne sviđa mu se, hteo je žuti. I još je napisao roditelji su očajni. Jadniku jedan, jadni, ubi se. Mrzim bolest. Da moja bolest ovakva, drugovi moji i moji fanovi, svakog dana bi volio da budem bolestan. Svakog dana bi bio bolestan, što da ne? Super, briga me mnogo. Koji danas? Tu imamo neka, koliko imamo ključa? 3, nemam pojma, 4 Lamborghini, 3 ili 4, nemam pojma, 3 ili 4 Lamborghini ključa, koji danas, brate? Ljudi, ok, znam da ste dobili moj broj, nemam pojma iskreno odakle vam moj broj. Nemojte me, molim vas, ovako vas molim, da ne bi morao da menjam broj zbog vas. Nemojte me zvati u 3 sati ujutru. Bukvalno, ljudi moji, spavam tada, nemojte, jer posljednjih nedelju dana, ajde ne mogu kažem svaki dan, ali jednom, pa u nedelju dana 5 poziva sam dobio preko noć, bukvalno legnem da spavam 1, 2, 3, nebitno, kao da me neko gleda kad legnem da spavam 12, vi zovete brate, znači to je, ne znam šta da kažem, ali molim vas, isto zovete me preko dana, zovete me kad sam u školi, 2-3 puta sam si cimao ono, na čas sam vam počeo da zvoni telefon, molim vas, nemojte zvati, molim vas. Sad kad sam na raspustu, rekao sam, sad kad sam na raspustu od četvrtka, zovite od 9 sati ujutru do 8 sati ujutru, od 11 sati ujutru do 8 sati ujutru, zovite slobodno,
tu sam da popričamo i da se posavjetujemo, nemam pojma. Znači, ne mogu da verujem koji je toliki debil da plati 10.000 funti, da, standardan shop. Ko je toliki debil da plati, šta je ovo, hemiskali, brate, pero, da plati, ono jeste pero prelepo, brate, ali čovječe, 10.000 eura. O moj Bože. Ko je toliko lud, znači samo to želim da znam, ko je toliko lud da plati 10.000. Imaju pare, jebi ga. Ogrebotina, treba mi novi. Brate, realno nemaš ukusa, ovo je Rolex neki, sad nemam pojma koliko košta, ni ne zanima me. Nemaš ukusa za sad, sad ti je očajan i odvratan, bukvalno odvratan sat. Nemaš potrebe da kupuješ novi, veruj mi, bolje kupi, ne znam šta kupiš, kupi nešto, brate, nemoj sad, molim te, jer si debil. Jedina voda koja je dovoljno dobra, da je ovo neka, ovo prvi put vidim Blink H2, znači neću to ništa komentarišem. Mama mi kaže, nema mrvica na podu, pa je lik ladno stavio televizor. Evo, ovo se već vidi da nije namješta, jer, brate, bukvalno mleko i ovo iPod televizor. Znači, ne znam šta bi mogao da kažem za ovu razmreženu decu, svaka vam čast, imate pare, ne znam kako bi ja bio kad bi imao toliko novca, ni ne želim da znam, hvala puno. Treba mi maramica, o moj Bože. Sada je on kao stavio po 50 eura, stavio je u ovaj, kako se zove, za maramici, treba maramice, dobro, to slika se vidi da je nameštena. Ja moram da vozim sam sebe u ovom sranju, i Lamborghini ključ. Čovječe, daj mi ti taj ključ, ja ću te vozim 24 časa dnevno do kraja života, bukvalno. I posljednja slika, tražio sam jahtu, ali okej, hvala tata. Ljudi moji, ne želim ni da znam koliko, čekaj samo da ubližim, ne želim ni da znam koliko koštaju ovi satovi, bukvalno, jahta je najvjerovatnije skuplja, naravno, ali i ovo je preskupo, i ovo je zlatan neki sat sa nekim dijamantima, cirkonima, o moj Bože. Ljudi moji, hvala vam što ste pogledali ovaj klip, opet napominjem, i večeras u 7 sati, dođite svi na kanal, pogledajte klip, podelite ga, lajkujte ga, pružite mi podršku, molim vas, jer smo se stvarno previše potrudili, ne znam šta bi mogao da vam kažem, hvala svim. Volim vas najviše, ovo je bio Kimi, a mi se idemo u sljedeći klipa, ćao.